Oj, sino, ovaj mali opet kasni. Ko u nas onaj komšija s Ulju Mutin? Kasniš, sinko, bog ti dao. Meraba, instruktor. Meraba. Meraba. Gleo ga je sumotovo. Ala, ne diraj mi sina, bolan. To ja znam što je on tebi. Mali, veš se. Ispršćeš, ovaj ne zna vojst još. He, nek ti znaš. Pa znaš da vas. Drž se, samo čuti. Hajde, mas... požuri. Neću. Onda... Ja, zosam se. Prošaj post ga vam je, onaj, samo mi spaci. Prva mozg palim. Sad palim auto. Smiješna čovjeka. Gdje ćemo, vam dole prvom grandu, jel? Idol, hajde. A znaš tu da smo prolazili. A znam, bret. Što ovaj men pametuje vamo? Mali. Sjedno. Sjedno. Šta ti galamiš na mom sina? Mogla bi njemu ova vozačka lapa propasti proći tako. S kojom si ti? Ljubio bio mi. Halo! A? Šta si ti? Pitao sam te nešto, s kojom ideš? Čekam na gor 16. Bože, dragi. Znam ja sam. Ja ću vam 16. Znam zašto smijeti, ima dva djece. Aj, brat. Aj, haj parkiraj tu kod Granda i haj popi piće. Haj, ja častim. Na svoj račun i ja, nemoj više... Ja, sam položio, znači cijelka pam častim. Sam položio. Mene počasti, položio 100%. Jaj, to je instruktore! Dobre. Dođi ti, mali. Ej! Oga se ovo buzem, više buzku! Mama! Mama! Dostaj, haj izlazam! Pečijanje! Polaži ja sam!